Danas je u Staroj Pazovi 20 odabranih preduzetnika u okviru završenog javnog konkursa za podršku razvoju preduzetništva, mikro i malih pravnih lica potpisalo ugovore sa lokalnom samoupravom. Opština Stara Pazova je za mlade preduzetnike koji se bave proizvodnjom testenine, kolača, štampanog materijala, frizere, kozmetičare izdvojila ukupno 1 000 000 dinara. Ovo je pilot projekat, a za narednu godinu planiramo da povećamo sredstva. Ovo je prvi put da pokušavamo da pomognemo koliko je to moguće. Sredstva nisu nešto posebno velika, ali nisu značajna i smatramo da ipak može da vama znače da koliko toliko obnovite nešto od potrebnog onog što je potrebno vama u vašoj delatnosti. Znači, sigurno sledeće godine ćemo odrediti mnogo veća sredstva, da kažem, ovo je bilo prvi put i otprilike neki način i probni balon da imamo kako će to sve da funkcioniše. Ponovo ćemo i naredne godine stimulisati one male, one koji imaju probleme u svom radu i gledat ćemo da što veći broj, da ta sredstva budu negde realna, da što veći broj možemo preduzetnika da stimulišemo. Kažem, ovo je prvi put i mislim da je jako dobro i da će puno značiti svima onima koji su ove godine dobili konkurs. Za Vladimira Aleksandrovskog, obućara iz Stare Pazove koji nastavlja porodičnu obućarsku tradiciju, novčana pomoć je dobrodošla. Mogu da kažem da je vrlo lepo što ljudi iz opštine na čelu sa predsednikom opštine Đorđetom Radinovićem brinu o nama preduzetnicima, ovako sitnim malim preduzetnicima, i ta je pomoć vrlo dobro došla u današnje vreme. Šta ste već isplanirali za tih 50.000 dinara da kupite? Pa razmišljao sam materijal za popravku obuće i tako guma, rajfešlus i sve što ide lepak, tako da. Ipak, kažem, još jedan put hvala i zahvaljujem se na tome, jer stvarno dobro dođe. Snežana Topoljski, frizerka iz Stare Pazove, iznos od 50.000 dinara, koliko je bespovratno dobila, unapred zna u šta će ih uložiti. Obnovit ćemo salon, pošto ima već 17 godina, da popravimo malo usluge, jer taj alat i pribor će nam puno značiti kad nabavimo novo. Da li ćete moći za tih 50.000 bilo šta da kupite? Pa moći će. Moći će da se kupi. Zadovoljna ste? Jesam. Predsednik Radinović je potpisnicima ugovora obećao da će novac dobiti do kraja ove nedelje i dodao da će opština Stara Pazova i do godine pomoći preduzetnike sa teritorije naše opštine. Ovih dana značajnu pomoć mogu dobiti i poljoprivrednici ako konkurišu na upravo raspisani konkurs za poljoprivrednike. Iz opštine stiže najava i za nezaposlena lica u vidu pomoći za stručno usavršavanje pripravnika.